Kolege tragači, dobrodošli u misteriozne misterije. Jesu li vas čudni zvuci budili iz sna? Kao da vam se neko ili nešto šunja po kući. Jeste li nekad bili sigurni da je još neko tu? A bili ste sami. Tomase, veruješ li ti da mala stvorenja žive svuda oko nas? Šta mislite, zašto li je Tomasov otac postao opsednut malecnim stvorenjima? Da nas možda nije Tomas odao? Ma kakvi, nikome ne bi pričao o majstorčićima, tatuse. Zvao si nas i naveo da se družiš s nekim stvorencima koje sebe nazivaju majstorčići. Ne, nisam. Ma pričaj! Zamolila sam Kaću da dođe i pomogne ti s matematikom. Ćao! Ej, daj mi ga! Više liči na karate nego na matiš. Ovo su elektronarukvice. S njima će majstorčići moći kroz električne žice. Otmeno! Sabata! Razbijam, bukvalno. Epsi, peci, peci, pec, ja sam jedan vatrozec. Ajde, čik, ako smeš. S kim pričaš? Sa stolom? To nisam bio ja. Ima li još nekoga tu? Izgubio sam ključ. Jedan otvoren put i odah ja. Možemo da ga uhvatimo ako sarađujemo. Ako smo tim, ovamo! Ključ! To je ono što kriješ? To je u stvari tvoja tajna? Fiksizi, majstorčići!